И после моли ultimamente ден, и я узнал Лукаш Титан, здан смето са БТФ Джорджом! Привети, Джордж! И люди, данас играма Bridges, преди път на мом канал, я мислим да никада не се снимам Bridges на каналу. Чак ми ово вероватно преди път. Jesam, Джошо! Не да ме зедаш. Не, нисам 100%. Иначе, ту сме люди са БТФ Джорджом, као што и сами видите. Играмо за плави тим, ако се питате која е мапа, то вам не могу речи, зато што уапште немам поима имена мапа на Bridgesu. На почетку чата. Добро, небитно, ево како изгледа мапа, вероватно си знате ову мапу. Чак и ја знам, чак и ако никад нисам снимио Bridges на мом каналу, знам ову мапу, тако да ето, то је успех. Зашто нико није поставио crafting table? Ја мрзим да поставим crafting table. Постављу на почетку печине неки. Aha. Većinu uzeo miner kit pa im ne treba. A da, fuck, ja sam bukvalno promašio kit, nisam uopšte ništa ni uzeo. Ljudi su oko mene. Dexrock i VTF Jordan, dobili ste carevi pozdrav u klipu. Ajme da pozdravimo ovog lika. Pozdrav za X04 donje crte. Kako zanimljivo ime. Mnogo! Kao coa. Molim? Kao coa. Da. Kako vrate. Inače, ja ću da uzem ovaj... samo sekund. Što da kraftujemo toolova? Samo pickax, zar ne? Pa ću kasnije uzeti ostalo. Samo pickax. Možda i X, ali za sad sam pickax. Ne! Zaboravio sam kad uđete u vodu da sam... lol. Ljudi, zaboravio sam jednostavno kad se uđe u vodu da sam mrtav. Ja sam kontao kao, hej, hajde dođem u vodu, vidi tamo iron dole. Jej, pokupit ću iron. Tripčina, brate, kako bi rekao Joša. Znači, zaboravio sam totalno za vodu na Bridgesu. Okej, hajmo da pokušamo da dobijem ponovo isto sve što sam imao. Bukvalno nisam imao ništa, samo sam imao stone pickax i to je to, znači ono, ez. Još što se tiče irona, pokušaj da skupljaš i meni malo. Inače, ljudi, ne znam da li ste vidjeli na stranici, ali nešto se nevjerovatno desilo juče, nešto što svi bukvalno čekamo već godinama. Pucati mikrofon, jej! Okej, ljudi, sada kad smo fiksovali mikrofon, vjerovatno ste vidjeli na mojoj Facebook stranici da sam vam napisao post, dobio sam konačno novi net. Streamovao sam već 2 dana i danas sam malo nešto kratko streamovao, nije ništa bilo dugačko, ali eto, bilo nam je zanimljivo na streamu, ljudi. Ako ne znate, streamujem na Twitchu, tako da imat ćete link od Twitcha dole u deskripciji, tako da ako još uvijek niste, obavezno bacite follow i tamo ćete moći da gledate... Dejan streamuje, to sam podesiti da vam stiže na telefonu obaveštenje od maila. I možete da vidite kad Dejan streamuje, onako će da vam izaći obaveštenje na telefonu. To je iskreno zanimljiva ideja, to sam rekao u jednom Skywars klipu, da. Ako niste čuli, tačno i ako niste razumeli šta je Đoša pričao, možete na Twitchu da enablujete da vam stiže notifikacije kad god streamujem. Znači kad god kliknem stop streaming, tačnije start streaming, vama će stići notifikacije da streamujem i onda ćete moći da gledate mene i Đošu kako igramo minigame-ove, zar ne Đošu? Yes. Okej, eto, to je to, znači samo sam htio da vam kažem da je stigao net i da će biti češće streamova. Znam da je dosta vas stalno pitalo mene u komentarima kao Dex, what the fuck, rekao si da će doći net, gde je net, zašto nas lažeš, ubi se, please, kill yourself. Ali da, sada je konačno stigao i neće se ubiti, jej! Jej! Fuck, propao sam rupu, baš kad si rekao jej. Okej, nema veze. Koliko imaš irona? Irona 18. Nice, ja ću sada da kraftujem sword i... Za 2 minuta bi trebalo da krećemo gore da sređujemo malo. Čekaj, pazi ovako. Pošto ćemo da rašujemo mid jer nam je tako najlakše da... Kad igram sa Dakijem, on uvek ima neku taktiku da niko ne kraftuje sword, da će onda kraftuje diamond swordove, znači... Daki uvek ima neke taktike, ja i Joša smo... Just know. Ja imam archer kit i samo ću da cepam iz daljine i to je to. Ha, vidiš, to je dobra ideja, ja neću. Pa ti imaš apple kit koristiš umjesto fishing rota. Čekaj, to može... Aha, to je cool, to je... Samo staviš u treći slot i to koristiš umjesto fishing rod. Misliš četvrti? Još ti skide malo damage, ja mislim. Misliš četvrti za mene? Sorry, da, tebi četvrti. Da, nisam znao da može... Da možda daje knockback Apple, tako nerealno zvuči. Pa jako mali, ali daje knockback. Okej, nice. Ako zaređeš nekoliko hitova za redom, on je mrtav. Znaš što se samo plašim? Plašim se likova koji su nas prepoznali u ovom lobiju, šta ako nas targetuju tamo, kad počne fight? Pa baš i ne mogu, zato što ako dođemo mi tamo i ako je... Samo možemo bukvalno da choke pointujemo likove i to je to. Aha, da. A čekaj, ja kada bacim Apple, ja ne mogu nazad da ga pokupim ili ovo samo neki bug? Možeš, on padne na zemlju nakon... Da, samo padne na zemlju. Aha, okej, samo ovo jedan ubogovan, to je to. Ja ću sada pokušati da nađem ostatak irona, zato što ako ne nađem još irona, bit će mnoogo loše. Još možda 3 irona i to je to za mene. Ajde, čekaj, stani, ne. Možemo da podelimo onako... Da, to. Bukvalno nam treba, samo nam je potrebno chestplate i pantalone. Kapicu ne pravimo, kapicu od golda pravimo. Ja sam već napravio kapicu.
na red. E, možda bi trebalo da ja napravim iron pickaxe. Ja sam napravio kapicu i boots, ako hoćeš možemo uzeti nešto. Kapicu i boots od čega? Kapicu i boots sam napravio od irona, naravno. Kapicu uvijek praviš od golda u Bridgesu. Okej, to ću za sljedeći put da uradim. Ali sad nisi imao nikakvu taktiku, bukvalno. Znači sljedeći put ćemo uzeti kapicu sa goldom, a čekaj, ajde ti kraftuj dva chestplate za mene i tebe, ako hoćeš. Kraftuj. Ej, lamao! Vata ti nemaš ništa od armora, čekaj koliko si skupio. Evo ti ovako. Koliko već umiru abridges za 50 sekundi. Gde si ponovno nestao? Mnogo brzo da sredimo. Ajde, brzo. Gde? A ne, vodni stick. Evo ispeci. Ispeci ovo i ovo. Okej, možemo da, možda možemo biti full iron. Ljudi, meni ne vidite facecam sad. Sunce, zađi, molim te. Omaga ljudi, nadam se da možete da izdražite s ovim facecamom. Fuck, znači ne mogu da sredim sunce. Sunce jednostavno neće da sarađuje sa mnom. Ako spustim roletne vidjet ćete tačkice po mojoj faci. A bolje da me ne vidite nego da mi vidite tačkice. Izgledam jako čudno sa tačkicama po faci. Okej, nije toliko strašno. U, lik nam je dao dva irona, evo ti još dva irona, Još. Požuri, treba da... Evo ti još dva, drži. Samo nemoj da nas ubiju ovi. Kaže, Dexrock, dođi. Šta će da mi da? U, dao mi je leggings. Dao mi je leggings, full iron sam, to je to. To je to, meni samo treba leggings i... Koliko imaš, koliko se peče? Ti kreni, ja ću da te... Aha, okej, oh shit, ovdje ima jako puno ljudi. Ja ću da pokušam da ubijem jednog. Okej, pokušat ću da ubijem crvenog. Ubio sam crvenog, nisam još, evo ubio sam ga sad. Nice. Okej, šta imam ovdje? Joshua, dođi napolje, zeleni nas napadaju. Evo, dolazim. Dođi brzo. Dolazim najbrže. Okej, evo su dvojice zelenih. Evo ga, dođi, hajde da ih napademo zajedno. Zajedno smo nepobedivi, možemo svakog nešto. Bacim jabuke. Evo ti, drži. Jooo! Nemoj tako mu na kuh baci, nemoj. Znam, nema veze. Tamo, vidi koliko ih je zelenih. Ne znam da li ih napadnemo. Ajmo vuda. Evo ga crveni! Joshua crveni, nema ništa osim chestplate-a. Oh fuck. Neki apple kit me gađa. Ne. Ne, mene. Nemoj. Fuck. Ne, da li si umro? Sa apple throwerom me ubio. OMG! Okej ljudi, sredio sam sunce, idemo osvetiti Georgia kao što kaže ovaj lik. Ajmo! Idemo da osvetimo Georgia ljudi, možemo mi to. Lik koji je u žutom timu bukvalno nema ništa od itema, tako da je vreme da ga uništimo. Vreme da ga pojedemo ovde. Samo sekund da ja pokupim ove iteme. Imaš diamond chest plate. O, ima diamond mač. Gde? Ovaj lik, Team of Games bijeli je pokupio, evo ti stavio. Stavio je, dobro je, nice. Dobro, imaš ovdje mushroom stew. Gde? Ne, evo ga, ovaj zeleni, crveni, fuck, šta pričam. Dao mi je. Ukupi mushroom stew. Dao mi je diamond chestplate. To. Fuck, čekaj. Mnogo ti je koristan mushroom stew. Gde je to? Naš tim će da bude pobednik ovdje. Ne, ovaj naš će da umre možda. Please, nemoj da umreš. Upašće u vodu. Upašće u vodu? Ne. Vidi onaj. I još je izgubio damage kad se je hladio. I šta sad? Jel preživio? Okej, vidi, evo ga, ubio ga lik, nice. Lik bez chestplate-a ga uništava, pogledaj ovo, omg. Okej, napadam ovog lika, fuck. Okej, šta ćemo da radimo, moramo da ih napadimo. Postavljaj blokove da ne možeš da upadneš u vodu, mnogo su opasni, imaju apple kit, ja mislim. Oh shit, ne znam šta da radim, imam i apple kit. Ne, ovaj lik mi skida dosta, ima diamond sword, ja nemam diamond sword. Ja sam najlošiji opremljen u celom timu, ne, evo dolaze, zar ne? Fuck, ne još. Šta da im radimo? Najjači se tim ubedljivo. Ostala su ta dva crvena i jedan zeleni. Ako svi rašujete, ne mogu vam ništa. Ali neće svi da rašuju, definitivno ne. Ako vide tebe da rašuješ, rašuj. Okej, rašujte ljudi. Rašujte, napišite, ne mogu da ti vidio chat, fuck. Te ja sam napišem. Aha, okej, nice. Moramo da srušimo ovog žutog, zelenog, šta je već crveni, nemam pojma više šta je. Epilepsija. Oh fuck. Moram da ga ubijem. Okej, to je to, nice, još jedan je ostao, fuck, moramo ga ubiti nekako, ajmo ljudi, nemam strele, fucking AIDS, čekaj samo sekund, kako me nervira ovih kompasa inventaru, oh my fucking, cenzurisano, wow, stvarno, ne, možda umrem, postavi blokove, ajde, zašto mi niko ne pomaže iz mog tima, bukvalno nikog nema, postavljaju blokove, what the fuck je likovima iz mog tima, ne! Šta rade oni? Low je. Mnogo ima gore armor. Ali šta radi moj tim, brate? Ja imam jedno srce. Why? Napadite ga. Jesu ga ubili? Nice shot. Dobro je, konačno. Oh my god. Eno ga, posljednji lik. Jel to on? Tamo. Posljednji lik se uštekao na drvetu, da. Oh my... U kom drvetu? Reci mi kuda da idem. South, west, east, north.
stani, north znači east, od mene, ovdje, aha, tamo gore, vidim ga. Znam, opušteno, stani, imam ideju. Ideš malo naprijed, nemoj tako, mnogo lako može da te sruši. Jedan tvoj se bije s njim, ne možemo ništa. Okej, dolazim, pobedili smo, nice, ko je ovo tu, lollipop. Okej, lollipop je pobedio, naš blue team je pobedio, Joshua, osvetlili smo te kao što smo obećali, vidiš da smo dobar tim, nice, uspjeli smo. To je to. Ljudi, to je bilo to od ovog tipa, nas uživili. Ako jeste, obavezno ostavite like. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi i to je to. Subite Coneta! Subite Coneta. Cone, fuck off.